Nakon Fixa i Relaxa, dva podsistema koji po mojom mišljenju jedini vrede i gomele promašaja velike proizvrđača, dolazi nam Renaulta Zero od dva Pa da vidimo. Renault Team Created by Vapresso Zero stiže u ovakvom pakovanju. New beginning. Dobro, tu imamo to. Omni board, mini, super. Ovdje nemamo ništa, ovdje nemamo ništa a sa zadnje strane ili ti posljednje strane ili ti sa donje strane informacije o samom proizvodu Child Proof Filling System presto fill dobro i imamo 650 mAh časova bateriju dimenzije evo ih ovde kapacite 2 ml 1 A punjenje materijal legura cinka i PTCG sam pod to jest cartridge, kerterdž, 2 kertridža dobijete bočicu od 10 ml mm, USB kabel boja plava i batch number koji se ne vidi možda bi trebalo da se izgrebe ali prvo da otrimo pakovanje Dobro, što god. 1.0 pod sistem. Kad smo već tu, ne, batch number nema. Prazna bočica sa 10 ml. Presto fill system. Push fill down, dobro, lepo, lepo. Objašnjenje kako se puni. USB kabel za punjenje paljenje, gašenje, pet klikova, mm, podesiva snaga, low, medium i high, vrlo lepo na tri klika, zanimljivo, zanimljivo, i ovde imamo push to fill, dakle kako se puni. Dobro, to je sve ok, preporučena tačnost, 50 prema 50 i 30 prema 70, <laughs> zanimljivo. Zameniti pod, to je cartridge, posle 5 dosipanja. Garantska kartica, upozorjenje šta sve da ne radite sa ovim uređajem. I naravno uputstvo za upotrebu, koje nam neće biti potrebno, ali lepo uputstvo, lepo, nema šta, i ajmo dalje. Ako sam dobro ispratio šta piše na pakovanju, piše, aha, piše jedan puta, ok, ja sam pročitao dva kartrađa, u stvari jedan puta 2 ml, ok, sve je ok. A evo nam ga, zero, pod sistem, renova, plava boja, ok, gore naravno, usnik. Priostanite, Ovo jednostavno čupnete, ovde se dosi tečnost. peel off, evo ga, i bočica ulazi ovde, uvacite tu i pritisnete i vidite kako se dole pomara i lagano puni sam pod, veoma dobar sistem punjenja, osim ukoliko ovu bočicu izgubite pa nemate drugu ovakvu, u problemu ste, nećete moći da dopuniti ovo, tako da nemojte izgubiti bočicu. Unutra standardna konekcija, prekidač, fino kliktov, menjamo boje, low, medium i high, to ćemo testirati naravno nakladno, i 650 milijana prečasova u ovolikoj bateriji, prilično ok, ima težinu, dimenzije zaista dobre, pored mog palca, sjajne dimenzije, sjajne, pa dole imamo USB konektor, i to nam je manje više to. Evo da vidimo kako Zero pod radi. To nam je bio Renova Zero, sad da kažem ono što nisam rekao close u close upu i da pokažem. Prvo da kažem da je Renova svetarska kompanija Vaporesa, njihova kompanija, u svakom slučaju Vaporesa proizvod, veliki proizvođač koji je napravio pod sistem da valja, sjajno. A ono što nisam rekao close up-u -up i pokazao, to je indikator napunjenosti baterije, kada kliknete prekidač, svetliće u tri boje, trenutno svetli zeleno znači da je baterija puna od 100% do 70%, kad svetli plavo od 70% do 30% i crveno od 30% do 0%. A druga stvar koju nisam pokazao, to je kako menjati režime rada, tri klika na prekidač. kada svetli crveno, to ustavim na 9W, zeleno 12.5W, i plavo, da, ovo je plavo, jer ko ne je kao plavo, 10,5 W. Podešavanje snage na podsistemu, sjajno. Pored toga imamo i kontrolu temperature. Kada se tank isprazni, nema više dečnosti, ukoliko ne primetite, grejač neće zagoriti jer postoji kontrola temperature, jednostavno radit jako slabo, jako kilovo, i nećete moći dalje da ne primetite da je tank prazan jer će performanse biti jako kilove, a jako bitno, grejač neće zagoriti. Prema što nastavim da hvalim ovaj uređenje da hajpujem, jer to zaista zasluže, Prvo da kako radi. Unutra imamo watermelon candy, 30 mg nikotina, nik sal tečnost, napravljena u kućnoj radinosti, zbog toga će trout hit biti malo slabiji. U licenziji za Magic Eto P, kako se ne varam, sam rekao da kada pravim tečnosti sa nik sal bazom, jednostavno nema trout hita, takva mi je nik sal baza jako loša. Jako loša u smislu što nema trout hita, što ne može nikako da bude dobro kad su nik sal tečnosti u pitanju, jer vrlo lako možete da pretrate sa provlačenjem i da prilično ubaciti nikotinu u sebe, ali 30 mg nikotina, 50-50 PGVG i zeleni režim rada 12,5 W. Baterija je puna, mada to nije pretvarno bitno, pošto će stalno biti 12,5 W od početka pa do kraja. Naravno, pri samom kraju baterija će malo slabije raditi, ali ništa strašno. Prvo, samo povlačenje pravi pravci mato lang, ili ti za one koji ne znaju šta to znači, povlačenje u stopu pluća, vrlo, vrlo tesno, sjajno. Količina pare je vrlo dobro za jedan pod sistem i ono što je bitno kod keramičkih grejača, u pitanju je keramički grejač, si selo, a poresov grejač, od jednog oma. Keramički grejače kada su hladni, u smislu kada pod stoji sa strane i grejač se ohladi, potrebno je par sekundi da se on zagreje i da krene lepo da radi. Tako da, kada pod stoji sa strane neko vreme i kada uzmete koristite, prvo povlačenje neće baš biti idealno, ali već drugo će biti mnogo, mnogo bolje i bit će spreman za rad. Ukoliko vas to smara, povucite oni prime puff ili ti malo pućnite, pa onda veoma dobro pošto je Sisel ili ti keramič u pitanju, aroma je veoma dobra, šta više, aroma je nestvarno dobra za jedno pod sistem, nevrovatno. Aroma sjajna, sjajna, odličan pet. Renova Zero sam takođe probao sa Nixal tečošću iz samog relksa. Izvukao sam borovnicu iz jednog poda, to je iz jednog kertridža, svi unutra. Throat hit je bio dosta bolji, tako da ćemo reći da je hit veoma, veoma dobar. Naravno, zavisi će pa najviše od toga koju tečno stavite, ali na 12 tipu verujte mi, Neće vam paliti trot hita, bez obzira koju tečnost stavite. A kad smo kod toga, možete koristiti i Nixal tečnosti i obične tečnosti. Radi sjajno i sa jednim i s drugim tečnostima, apsolutno bez greške. Od 50-50 odnosa PGVG do 30-70 PGVG veoma, veoma dobro, bez ih problema, još jednom tu je kontrola temperature, tako da grejač svakako neće zagoreti. Sjajno. Od dobre strana imamo prvu kvalitet izrade. Ovaj pod deluje zaista kvalitetno i kvalitetnije od svojih prethodnika. Veoma dobra težina, veoma dobar finiš, sve je na svom mestu. Imamo kertilič za primjenje 2 ml, imamo bateriju od 650 milijana per časova, što je sjajno, zbog toga je oblik malo podskastiji, pogotovo odnosno na Fix i Relx, ali da se na ovakav oblik, izgubili bi dosta na kapacitetu baterije i na kapacitetu samog kertridža. Kertridži su dopunjeni, a možete kupiti i kertridže posebno, prodaju se u ovakvom pakovanju, dva komada, cena je prilike 6,5 dolara za dva kertridža, Imaćete link u opisu, link u opisu, tako je, kako do samog uređaja, tako i do kertridža. Hvala vam Zero Renault je dostupan u više boja, cena također nije loša, prilike 25 dolara i da skratim priču, pod sistem od velikog proizvijača koji zaista to preporučujem, pravi malto užitak, pravo malto lang parenje, kontrola temperature, tri režima rada, childproof dosipanje, dobar kapacitet tanka, dobar kapacitet baterije, dobar kvalitet apsolutno sve na mesto i Renova Zero ima najtopliju preporuku kada su podsistemi u pitanju. Umeđu vremenu, ukoliko vam se video svidio, stisnite like, ukoliko želite vidjeti još recenzija, stisnite subscribe, a ukoliko želite dobijete obveštenje kada izvacimo ovu recenziju, stisnite na zvonce pored ognete subscribe. Ukoliko želite dalje da podržite ovaj kanal, a sa Fasteka i Gearbesta, poručite preko mojih affiliate linkova koje možete naći u opisu. Bitno je samo da vam korpa bude prazna pre nego što kliknete na link. Hvala vam što To je to.